koncentrišem da se završi. Ja iz Denvera tu nekom malom. I veliki pozdrav za gosta. Za gosta i za majku. Dakle, očekujemo tu količinu pozitivne energije koju on uvek sa sobom donese. Veliki pozdrav. Hvala vam mnogo. Ćao. Evo Nik vas vidi. Ovde kod nas u studiju je vlada zaista uzbuđenje. Ja vam moram reći da ovaj posao vam donese ponekada neke lepe stvari i evo ja zaista držim kao privilegiju ovo što danas imam priliku da razgovaram sa Nikom Vujičićem. On uskoro puni 30 godina, rođen je u Brisbaneu kao dete srpskih iseljenika i malo je reći da je prošao trnovit put do uspeha i malo je reći da zrači pozitivnom energijom i osmehom. Nik, najlepše hvala što ste danas ovdje. Hvala što ste me pozvali. Zaista je veliko zadovoljstvo razgovarati sa vama, ali ovo nije prvi put da ste u Srbiji. Već ste bili 2008. godine. Kako se osjećate u Beogradu? Divno je vratiti se. Malo je nadrealno to što su ovoga puta roditelji sa mnom. Majka nije dolazila 49 godina. Lepo je vratiti se, sresti ponovo porodicu. Proputovao sam 43 zemlje, ali kada sam prvi put došao u Srbiju... Ne pričam srpski jako dobro uopšte. Ja sam naučio srpskom od babi i deda kad ja sam bio mali. Ali ja razumem malo, znaš. I kad sam došao u Srbiju prvi put, došao sam u Belu crkvu. To je mesto iz kojeg su moji roditelji. Otišao sam u sirotište, sreo decu bez roditelja i upitao se šta mogu ja da uradim, da im vratim pozitivnost i da promenim nešto u Srbiji. Zahvaljujem se svima koji su mi omogućili da već drugi put dođem u Srbiju. Veoma sam uzbuđen jer sada mogu mnogo više da govorim o svojoj priči i inspirišem ljude. Šta mislite da ljudi očekuju od vas? Kako objašnjavate to što su milioni i milioni ljudi slušali vaše izlaganja, gledali vaše videoklipove na YouTube-u, imate hiljade poruka na Twitteru? Ljudi vole da vas slušaju. Posle vaših izlaganja, aplauzi su veoma dugi. Šta vi to dajete ljudima? Zahvalan sam na tome. Ja hvala Bogu za sve. Želim svima da kažem da nisam superheroj. Ja svoje zadovoljstvo, svoj spokoj izvlačim iz toga što znam da ja nisam greška, nisam neuspeh. Svi mi želimo nadu, svi želimo neku svrhu u životu. Ponekad se dese stvari u životu kad se zapitamo šta se dogodilo, zašto sam ovakav rođen. Zašto ne moj brat ili sestra? Osjećao sam se usamljeno. Mislim da svi ponekad delimo osjećanja slomljenosti, usamljenosti. Ne znaju svi ljudi kako je biti bez ruku i bez nogu, ali svi znaju kako je biti slomljenog srca. I hoću svima da kažem koji prolaze kroz teške trenutke da uvijek ima nade. Svakog dana u životu ja se molim. Otac i majka su me godinama hrabrili i učinili da ja budem danas to što jesam. Danas posmatram svoj život i kažem, imam tako veliku privilegiju što mogu mnogim ljudima da prenesem poruku nade. Ja sam već sa 13 godina govorio tinejdžerima da su divni i da treba da se ponose na to što jesu. Imali ste mnogo teškoća u životu. Doživjeli ste mnoge loše stvari, zadirkivanja dece u školi. Šta je bila prekretnica? Osjećao sam se kao da nema nade, ali nade je bilo. Ja ljudima stalno govorim, ako nadu ne vidite danas, ne znači da je neće biti. Teo sam da napustim školu sa 10 godina, ali sam odlučio da ostanem. Sa 13 godina zavoleo sam fudbal i tenis. Onda sam me izvrnuo stopalo i nisam mogao da hodam 3 nedelje. Prvi put sam tada osjetio da imam izbor. Ili ću se ljutiti, biti gnevan zbog onoga što nemam ili se radovati zbog onoga što imam. A roditelji su mi govorili, uradi ono što je do tebe, a Bog će dati ostalo. Rekao sam, najgore sa čim se suočavamo
je smrt. Smrt je najgolje što može da se dogodi svakome. Ali šta ćemo do tada raditi? Ukoliko nemamo nade, nemamo ništa. Ja verujem da postoji Bog, da postoji Isus Hrist i da se može otići na nebo. A najbolji način da se ode na nebo je da kažem drugima da nije sve u onome što vidite, da možete naći mir. Nadam se da će ljudi shvatiti da ja nisam superheroj. Niko nije otporan na metke, ali na jedan ili drugi način možete da ostvarite sve svoje vrednosti. Imam ovdje vašu knjigu, dobila sam je od prijateljice. Ona ju je pročitala i želela je da je podeli sa mnom. U toj knjizi vi mnogo govorite o vašoj porodici i kažete da je jedna stvar koju nikad niste iskusili jeste osjećaj napuštenosti. Uvijek ste imali mnogo ljubavi i podrške od vaše porodice, ali mnogo govorite i o veri. Te dve stvari su, čini mi se, ključne za vas. Da, najvažnije. Roditelji su me uvek ohrabrivali. Ja uvek tinejdžerima govorim, kada tragate za srećom, svi žele sreću. Novac, drogu, seks, alkohol, pornografiju, slavu, bogatstvo. Šta sve želite? Želim posao. Kad bih imao posao, bio bih srećan. Mnogi ljudi to misle, ali ne. Ako niste srećni sada, nećete biti srećni ni kada dobijete posao. Gnjavit će vas šef. Dakle, morate da razmislite o par stvari. Ko ste? Zašto ste ovdje? I kuda ste krenuli? Šta je vaša sudbina? Morate da budete zadovoljni i da kažete, ne želim da budem kao neko drugi. U tome je moć. Da znate da ste ovdje iz nekog razloga i da za nekog drugog možete da budete čudo. Mnogi se pitaju, šta je moja svrha? Šta ja mogu da uradim? A pogledajte mene. Ja nisam najbolji primjer, ali sreo sam pre 5 godina još jednog dečka bez ruku i nogu. U prvom poglavlju knjige govorim o njemu. Zove se Daniel. Kada sam sreo Daniela, on je imao 19 mjeseci. Video sam ga, on nije imao ni ruke, ni noge, malo stopalo kao ja. I rekao sam, ne mogu da verujem. Zamolio sam njegovog oca da ga izvede na pozornicu i svi su u publici plakali. Nick od 24 godine i ovaj mali dečak. Sa 10 godina razmišljao sam o samoubistvu jer sam se osjećao usamljenim i nisam imao nikakav primjer. I molio sam se Bogu, rekao sam, Bože, pomozi mi da pronađem još nekoga kao što sam ja, da znam da nisam sam. To čudo se dogodilo. A sad se nadam da će čudo se dogoditi i za malog Daniela. I kada sam vidio da je moja mama zagrlila njegovu mamu i moj otac njegovog oca i svi su plakali, bio je to neverovatan prizor. Svi smo ovdje sa razlogom. I svi imamo svoju ulogu pre ili kasnije. Vi dajete vaš doprinos svakoga dana pred decom, pred odraslima. Video sam vaša predavanja. Mnogo je suza, mnogo smeha i mnogo grljenja. Kao da tešite ljude koji vas grle. To je neverovatno. I'm actually the world's biggest hugger according to the Guinness Book of World Records. Prema Guinnessovoj knjizi rekorda ja sam čovjek koji se najviše grli na svijetu. 1870 zagrljaja za sat. Tokom jednog od mojih prvih govora bio sam ispred 300 tinejdžera, rekao sam im da su prelepi i da ih volim. Oni su počeli da plaču. Jedna devojčica u sredini sobe je počela da plače, podigla je ruku pred svima, je došla, zagrljala me, plakala na mom ramenu i rekla mi, nikada mi ranije niko to nije rekao. Hvala ti, promijenio si mi život. I tada sam znao da sam rođen da budem govornik. To se desilo usred mojih studija knjigovodstva i finansijskog planiranja, ali da nekome prenesem takvu poruku nade, bilo je bolje od bilo kakvog posla. Bilo je neverovatno. Mislim da su najlepši zagrljaji pred vama jer ste se oženili, a žena vam očekuje bebu u februaru, sina. Da, sina. Vrlo smo uzbuđeni.
And I'm going to bring her one day, my son, to be with jednog you dana again. Ću dovesti svog sina da se sretne sa vama. Ne mogu da verujem u sve to. Ja sam kao dete mislio da se nikada neću oženiti. I ako se i oženim, nikada neću moći da uhvatim ženu za ruku. Kakav je to muž? Kakav je to otac koji ne može da uteši i da uzme u zagrlje svoju decu ako se zaplaču? Kako ću hraniti svoju porodicu? Međutim, jednoga dana pojavi se nada, pojavi se nova mogućnost i kao što rekoše, uradi ono što je do tebe, a Bog će uraditi ostalo. How did you meet Novak Djokovic? Kako ste upoznali Novaka Đokovića? Jedan od mojih prijatelja bio je na jednom skupu gdje je on bio i rekao je da su mu Novak i moja životna priča inspiracija. Pitao je Novaka da li je čuo... Novak ga je pitao da li je čuo za mene. Moj prijatelj je rekao da jeste i Novak je izrazio želju da se sretnemo. I onda smo se u Majamiju sreli. Proveli smo 45 minuta zajedno. Povezali smo se. Dogovorili se da se vidimo u Srbiji. Bio 12. septembra. On je u Njujorku sakupio više od milion dolara za ljude ovde. Hoće da ulaže u nove generacije. Sinoć smo se lepo proveli sa njegovim porodicama u njegovom restoranu. To je divna porodica i ja se radujem dugom prijateljstvu. Recite mi nešto o vašem predavanju večeras u Beogradu. Moram još nešto da vam kažem. Kada je Đoković igrao, moja žena je prvi put osetila da se sin, da je sin šutira iznutra. Možda će on biti teniser. I to najbolje. Recite mi o vašim predavanjima u Srbiji. Hoće li se razlikovati od onih koje ste imali na drugim mestima? Da li spremate nešto drugačije za ljude ovdje? Bilo gde da odem. Koliko god je različito godište publike, mentalitet, postoji opšta priča. Moja priča je moja priča, ali trudim se da bude sveža. Želim da bude relevantna za kulturu i istoriju Srbije koju dobro poznajem. Slušam o izazovima sa kojima se suočavaju ljudi svakog dana u Srbiji. Ja naravno ne pravim beleške, ali delim sa ljudima ono što imam u srcu. Veoma se radujem tim predavanjima. I mi ih sa nestrpljenjem očekujemo. Želim vam sve najbolje u svom životu i vama i vašoj porodici. Bilo je veliko zadovoljstvo razgovarati sa vama.